Uspon na vrh Haleakale je jednako uzbudljiv kao i pogled na izlazak i zalazak sunca. Ovo je sveto i svečano mesto za stanovnike Havaja. Dok se iz obližnje observatorije teleskopi upinju ka visinama, tražeći nebeska tela, na strmoj stazi ka vrhu se kao hodočasnici kreću oni koji su na najvišem vrhu Maulija pronašli nebo u sebi. Sunčeva kuća. Kako si lepo, nebo moje, bez granica, i kako oblaci tvoji grade lestvice po kojima se do tebe penjemo. Puštaš da stojimo pred tobom, nebo moje, kao pred Bogom, a molitva da nam sama klizi sa usana kao iz medonosnog pehara. Svaki je korak borba za udah, a pogled preko oblaka izdah je koji oslobađa. Tu su se duše upokojenih naselile, u kristalima vodene pare, tamo gde život se rađa i gde ponovo nastaje. Daješ da pijemo sa izvora i uvira, oči nam ka nevidljivom otvaraš. Naše si nebo i nebo Božije. A kad se u sutru raspukneš da propustiš poslednje tragove svetlosti, u sunčevoj kući želim da ostanem. Dame i gospodo, dragi gosti, poštovane kolege, dobroveče i dobro nam došli. Kako lepše započeti jedno književno veče no stihovima, i to Dušice Ivanović. Čast nam je i zadovoljstvo da lirski putopis naše književnice Dušice Ivanović, prigodno naslovljen Oko sveta, o čemu će tek biti reči, a objavljeno u izdavačkoj kući 4SE iz Beograda, zvanično predstavimo i u biblioteci grada Beograda, pred zadivljujuće brojnim slušalcima, a verujemo i odanim čitaocima. Sa nama su danas autorka lično. Večer. Potpisnik i autor 20-ak izvrsnih umetničkih fotografija koje su pomenute u zbirku poezije vizualno oplemenile, gospodin Zoran Vujanović. Akademska slikarka, gospođa Milica Petrović. Glasovita književnica i ne samo vrstan poznavalac kulture, već i kulturni poslanik, gospođa Milica Jeftimijević-Lilić. Govornicima pridruži i recenzent datog izdanja, gospođa Gordana Vlajić, koju bih najpre i prepustila reč. Međutim, usled sasvim razumljivih i opravdanih razloga, ona večeras nije mogla prisutnima lično da se obrati. Goci Vlajić želimo što brže ozdravljenje, ali ćemo ovaj teorijski ili prozni deo večeri ipak otvoriti odlomcima iz njene recenzije, jer ko bi podesnije od autora pogovora načinio, da kažemo, kontekstualni okvir za razumevanje polivalentnosti jezika kojim progovara Dušicina duša, namah tanana, ali ujedno i široka koliko i staza sveta o kojem peva. Dozvolit ćete mi. Da sam znala da se Vltava ne prelazi koracima, nego otkucajima srca, došla bih u Prag ranije. Odzvanjaju reči Dušice Ivanović u poslednjoj strofi putopisne pesme Vreme se meri otkucajima srca, čineći da i poslednji poetski agnostik umetničku kreaciju ovde doživi kao aksiom, shvatajući da su i GPS navigacije i minuti i sekunde geografskih širina i dužina dosadni pleonazmi umnogome raskošnije i preciznije poetske matematike. Putopisna književnost se tokom poslednjih decenija kvantitativno ustostručila proporcionalno eksplozivnom razvoju migracija, turističkih, ekonomskih, političkih, prozna, ali ne i poetska, tvrdi Gordana Vlajić i navodi kako na regionalnom nivou postoji tek nekolicina pesnika koji bi se mogli nazvati putopisnim. Međutim, Dušica Ivanović je ipak prva savremena srpska pesnikinja koja se snažno otisnula brzacima putopisne poezije, ne plašeći se visina i penjući se svojim nedohvatljivim deskripcijama na geografske i druge vrhove.
Dušica koja je zagazila i u močvare, ne prezajući da pokaže rane i ožiljke, ne kamčeći suze patos poetskim narativom, već dočaravajući lepotu bosonogog hoda, onda kada omiljene cipele ostanu u blatu. Ne da se poezija definisati niti uramljivati, možda ni uz pridev putopisna. Sve i da su stihovi kao što je slučaj, a svi znamo da slučajeva retko biva i da ništa sasvim slučajno nije sa ovom zbirkom, nastajali na mestima putovanja ili pod utiskom pejzaža, ljudi, stabala, pogleda ili oblutaka. Otuda naslov ove knjige nepogrešivo opisuje njen sadržaj. Oko sveta. Oko kao predlog i oko kao čulo vida. Jedno bez drugog ne bi iznedrili ove stihove koji znaju da budu gromadni i kada opisuju zrno peska, niti bez objektiva fotoaparata iza kojeg je radoznalo svevideće oko Zorana Vujanovića, koji je ono ispred, ono okolo sveta, umeo da sačuva kao nadahnuće, kojem je Dušica pronalazila početak, a kao što to biva sa veštim književnicima, čitaocima prepustila kraj. Prema samosvojnim nijansama oka ili očiju i duša onih koji će za raspletom tragati, upravo putujući oko sveta. Tako bi nam večeras govorila Gordana Blajić, da je sa nama, ali o tom biće prilike drugima jednako prigodnim povodima. Budući da je kontekstualni okvir načinjen, imat ćemo čast i zadovoljstvo da nam se u vezi sa lirskim putopisom, ali verujem i širim okusom Dušice Ivanović, obrati gospođa Milica Jeftimijević-Lilić. Magistar, nosilac počasnog doktorata iz oblasti književnosti, ali i akademik Slavijanske akademije u Varni. Radila je u Prištini na univerzitetu, u zvanju profesora više škole, bila urednik u Radio Prištini, redakcije za kulturu na televiziji Priština. Nakon toga je bila urednik složenih projekata i TV kritičar na RTS-u. Objavila je preko 30 knjiga i njene su pesme prevedene, mogli bismo reći slobodno, na sve značajnije svetske jezike. Izvolite, Milica. Dame i gospodo, zaista je velika čast pred ovakvim auditorijom govoriti o tako značajnoj i zanimljivoj pesnikinji koja je za samo par godina uspela da toliko ljudi okupi oko sebe, što potvrđuje nesumnjivo njen kvalitet, ali i njenu ukorenjenost u ovo tle iz kojeg praktično nije ni odlazila, iako je živela 30 godina izvan svoje domovine. Mi smo imali zadovoljstvo dugo da sarađujemo već nekoliko godina i poprilično sam ulazila u njen svet iz kojeg ona izvlači te čudesne vizije od kojih stvara svoja književna dela, ali ona uvek ume da iznenadi. Ono što hoću večeras da naglasim, da ovo jeste jedan diptih ljubavi pre svega, sjaja, lepote i jednog zajedništva između muškarca i žene, koji su sticajem okolnosti, bračni drugovi, ali koje je ujedinila lepota ideja da svet treba predstaviti u najlepšem mogućem vidu. Nažalost, živimo u vremenima nenaklonjenim lepoti, bombardovani smo sa svih strana i mračnim, i ružnim, i tužnim, i teškim sadržajima koji nas negde duboko potiskuju u sebe i pritiskaju da prosto zaboravimo da postoji u nama jedan beskraj koji čeka da bude otkriven, da bude osvetljen i da iz njega se nešto lepo donese na svetlo dana. Ovo dvoje ljudi se otisnulo u jednu takvu avanturu, u jedno takvo putovanje da posvedoče da čovek nije samo ono što ga čini spoljašnji, da svet nije samo ono što vidimo, samo što je u domenu vidnog oka, već da je ono unutarnje koje se spaja sa tim beskrajem u koji svaka iole radoznala duša želi da zaviri. Dušica
je i u prethodnim knjigama, ja sam očekivala da ćemo čuti biografiju, pa tu ima naslova nekih njenih knjiga u kojima se pominje nebo, već davno se oslonila na nebo, da tako kažem, pišući o tome šta sve čoveka inspiriše, privlači, zaustavlja, lomi i tako dalje. A u ovoj knjizi je nekako, čini mi se, na najljepši način i stvarno i faktički dotakla nebesa, jer je imala priliku da se uspe na neke visine, na neke u fizičkom smislu i da stvarno posvedoči da to nebo njoj pripada i da je ona morala nekako da stigne do tog neba. Ima u jednoj pesmi tako jedna ideja da čovjek praktično dolazi iz nekih vremena, iz neke tame, iz neke pramaterije ili prapostanja, prasećanja i da mora jednom u toku života da se vrati na to mesto i mislim da je Dušica ovom poezijom potvrdila da je to poprilično moguće. Putopisi, kao što svi ovde uglavnom znamo, govore o putovanjima, doživljajima sa putovanja i tako dalje, ali zašto je to poezija ovde u ovom slučaju? Zato što iako je u njoj prisutna naracija, iako su tu neminovno prisutni opisi mesta, događaja i čak i dešavanja određenih, tu ima ritma, ima slike, ima svega onoga što poeziju čini poezijom. U mnogim pesmama se ritmički ponavljaju određeni stihovi i dinamizuju strukturu pesme, i ako je pesma ponekad duža, kao jedna lepo ispričana i sadržajna priča, to su ipak pesme po tom ritmičkom osjećanju, po atmosferi, po intonaciji u kojoj dominira osjećanje. Čije osjećanje je tu dominantno? Naravno, onoga ko proživljava i putopis je zato zanimljiv, zato se razlikuje od udžbeničke literature, zato što govori o doživljaju mesta u koje se odlazi. Setimo se, još i Njegoš isticao značaj putovanja i rekao je nešto u smislu da ko nije putovao nije živeo, da se praktično najveće obrazovanje može postići putovanjima, uvidima, ličnim uvidima u ta mesta koja su nam nepoznata i sa kojima smo se možda upoznali preko literature, preko knjiga, udžbenika, Bedekera i tako dalje. Isidora Sekulić pak nešto drugo kaže, da su putovanja značajna zbog toga što se mi na njima na neki način nadnesemo nad sobom i što imamo priliku da proverimo iluziju vremena. Ta iluzija vremena je možda najočiglednija na putovanjima i ove pesme su zapravo uzglobljeno, ugradljeno, sačuvano vreme. Interesantno je da je Dušica, čak je to rekla i na jednom mestu, da pesme nisu nastajale, dakle ad hoc tamo na mestu gde sam sad bila, oduševila me slika talasa ili prozor određen tamo u kamen ili još neki detalji o kojima će ona govoriti, nego se ona se uživljavala i živela na tim putovanjima, prepuštala se da je mesto primi, da je mesto obujmi, da je obuzme, ali u povratku vraćala se fotografijama. Zoran je napravio izvanredne fotografije, o njemu će se stručno čuti večeras stručno mišljenje. Ja se ne bih usudila da komentarišem, ali bih nešto ipak dopustila sebi da kažem, bojim se da mu Dušica sa nekoliko fotografija opasno konkuriše u ovoj knjizi. Toliko su dobre neke fotografije zaista. Ne znam da li je to on poučio ili je prethodno se ona osposobila, tako da znači to vraćanje kroz fotografije usledilo je onim ehom doživljaja, onim što je ostalo negde na dnu svesti, na dnu duše i što se tim bolje transponovalo u pesmu, što je bilo pogodnije za pesmu možda nego za priču. Mnogo toga bi moglo da se kaže, naravno interesantan je broj pesama, ima ih 33, pretpostavljamo svi zašto je ta simbolika, ona je bila u Jerusalimu i iz Jerusalima je nastala jedna kratka crtica, pesma koja govori o doživljaju svetosti
koji je do te mere obuzeo pesnikinju nakon odlaska u Jerusalim, da je poželjela da promeni sve, da promeni kofer, da ništa što je iole vredno ne bude oko nje u njenom vidokrugu, kako bi proživela do kraja, kako bi je ta svetost s kojom se tamo susrela prožela. I tako dalje. Dakle, hoću da kažem, ima tu i teme smrti, ima tu i nekih aktuelnih tema koje se naslanjaju na nama dobro poznate i političke događaje, i istorijske događaje, nepravde. Dušica je uvek, kao i u prethodnim knjigama, uvek na strani onih koji su stradali nedužno, na strani malih naroda koji trpe od većih i tome slično, ali možda je bolje da mi ipak nju čujemo, da ona ponešto samo o svojim doživljajima kaže kako je birala detalje koje ćemo uneti u pesmu, kako su joj dolazile pesme, da li se sa ponekom pesmom možda mučila i tako, eto, možemo za početak, jedna je grupica pitanja, jedan, kako bih rekla, buket pitanja. Milica je skoro sve obuhvatila, može se mnogo pričati o ovome, a da se ne bi mnogo pričalo o putovanjima, pesnik ima jednu prednost, napiše pesmu. Ako pesnik piše ovako kako ja pišem, štedljivo koristeći reči, to je jedini deo mog bavljenja poezijom gde ja ulažem malo truda, inače dosta toga iz mene samo onako izleti kao tane, stihovi izlete iz mene, ali ja se trudim posle toga da izglancam i ulepšam i doteram pesme tako što se neću ponavljati. I to je znači jedini trud koji sam ulagala, a taj trud je dolazio mnogo kasnije posle putovanja. Znači Milica je fino primetila, jer smo, ja mislim, na taj način predstavljali ovu knjigu na sajmu, kad sam govorila o tome da su putovanja nastajala u jedno vreme, a Zoranove fotografije naravno u to isto vreme, nisu mogle hronološki kasnije, ali pesme su nastajale u narednih 5, 10, 15 godina kako koja, većina njih u poslednjih nekoliko godina. I većina njih je bila inspirisana mojim pregledanjem fotografija. Ja sam od onih ljudi koji vole da gledaju fotografije i svoje sa putovanja i tuđe, i kad vam dođem u goste ja ću da čekam da mi pokažete svoj porodični album, jer meni je to zanimljivo. Volim slike sa putovanja da gledam, kažem, i svoje i tuđe me inspirišu da negde otputujem, tako sam pre mnogo godina gledala slike sa Malte, pa sam evo već 2 puta bila na Malti, inspirisana doživljajima svoje prijateljice. Htela bih nešto da kažem o tome kako mnogo doživljaja, svako putovanje ostavi mnogo doživljaja, mnogo utisaka, nisu svi pogodni za pesmu. Kako se to odabira, ne bih mogla da kažem da postoji neki racionalni razlog. To je prosto osjećaj. To je ono što pesnik zove inspiracijom. Imam potrebu da zapišem i imam potrebu da zapišem na određeni način. I taj moj način je uvek poezija. Ja pišem i prozu, ali proza je nekako... Proza se rađa tako što ja prvo osmislim u svom tom rezonskom, racionalnom delu svog bića, osmišljavam ono o čemu želim da pišem. Poezija se dešava vrlo spontano. Znači, svih ovih 30 i nešto pesama su nastale veoma spontano, bez obzira što nisu hronološki sledile posle putovanja. Zoranove fotografije su bile ono što je mene sprečilo da koristim fotoaparat. Ja sam prestala kad je on počeo. Znači, ima tu lepih mojih fotografija, vidim i ja da ima onih koje su zaista zanimljive, lepe, na primjer ona iz Pariza, devojka koja je sva u cvetnom onom aranžmanu. U Parizu sam bila sa Vesnom, sa mojom sestrom, i to je bio poseban doživljaj. Ima tih lepih fotografija od kojih sam ja, kad se Zoran pojavio u mom životu i kad su krenula naša zajednička putovanja, ja sam odustala od fotografisanja, naravno po nešto škjocnem mobilnim telefonom kao i svi ostali, ali to mi je ostavilo malo više prostora onog umetničkog, da se ja bavim svojom umetnošću, pisanjem, a on neka se bavi svojom fotografijom, što radi izvanredno. Tako, slažemo se. Da kažemo još da je u ovoj knjizi Dušica akcenat stavljala na ono što je Božje delo, dakle na lepotu prirode, gde je
doživljavala ushićenje, bilo neobičnim, bilo malo teškim i surovim događajima koje je priroda sama po sebi stvori, kao što je recimo odlazak na Vezuv ili neke slične destinacije, ali je jako prisutno i divljanje ljudskom delu umetnosti i ona nekako uspe da ukomponuje vizije iz umetnosti i da ih spoji sa svojim doživljajem lepote. Osim sveta, ona naravno nije zaboravljala ni svoju domovinu, Srbiju, i tu je, ali je vrlo štedljiva kada govori o mestima iz Srbije. Međutim, ima jedna pesma, Zavičaj, koja me, moram da kažem ovako pošteno, rasplakala. Toliko je teška i tragična pesma. Mislim da je čitala istorije jednog dela srpskog naroda koji je doživljavao progone i stradanja, stala u tu pesmu. Taj njen smisao da racionalno rasporedi toliko jednu široku temu u jednu pesmu je zaista majstorski, vrhunski i zahteva duboko proživljavanje pre svega te istorije, duboko poznavanje te istorije. Tako da bih ja voljela da mi sada čujemo tu pesmu, a ja sam zaista bila duboko ganuta sadržajem ove pesme. Vidjet ćete i zašto. Hvala, Milice. To je narativna pesma, da, to je pomalo istorija moje porodice. Rođena sam u Loznici, tamo sam provela 15 godina. Moji roditelji nisu poreklom iz tog kraja, tamo su se sreli, tamo su stvorili porodicu. I pesmu Zavičaj sam posvetila njima. Moj zavičaj nije moja očevina. Oca mi je u Srbiju zajedno s crnom prašinom istresao stočni vagon, a porodica je brojala 7 duša. Da li se mašinovođa zbunio ili je namerno poterao od vozdenog vranca na drugu stranu ratne mape, ne znam. Tek našli su se na onoj strani gde ljudske kosti nisu curile iz logorskih dimnjaka. Mnogo godina kasnije je ponovo prešao Drinu i u Novoj zemlji zasadio svoju prvu mladicu. Majku je dobri vetar doneo u Srbiju, dok su pod kapelom gorele kuće, stoka i ljudi. Voz je čudom Božjim zaobilazio oganj, u vagonu su bila drvena sedišta, u grudima je stezala krvava pesnica, a duša njenog oca je ka nebu hitala u kraškoj jami podnove Levita. Mnogo godina kasnije u gradiću pored Drine podizala je s mojim ocem svoje prve temelje. Na toj sam se pitomoj zemlji rodila, pod novim stablom koren je puštao prve žile, a ja sam rasla s Likom i Slavonijom u krvotoku, sa Gučevom i Drinom u zagrljaju. Uz Štiru sam se igrala, po bedenima se verala, tamo gde je vojvoda Antonije do poslednjeg daha vojevao. I otišla sam iz grada svog detinjstva, noseći zahvalnost i meko sećanje. Rodoslov nisam ostavila. Eto tako, ta njena sposobnost da nas s jedne strane ushiti onim što vidi, s druge strane da dotakne i nešto najdublje, najbolnije u čoveku, ogleda se u mnogim od ovih pesama. Ne bih mnogo da dužim, čitat ćete sami, volim da svi imate ovu knjigu kao jedan divan spoj vizuelnog i verbalnog. Samo bih htjela da kažem, pošto smo čuli prvu pesmu gde ona pominje nebesa i kuću i da bi tu želela da ostane, moram da kažem da se knjiga završava jednom prelepom pesmom, ali u jednoj morskoj intonaciji, s jednom dubokom simbolikom. Pesma je posvećena Tari, doživljaju Tare, doživljaju zelenila, ali ono što čitamo između redova je jedan skriveni doživljaj sebe u večnosti i da se naprosto na neki način želja da se pesnikinja, da se lirski sutnik stopi sa tim zelenilom i da ostane u tom rajskom zelenilu u svemu, pa neka, eto tako bude i ta pesma, neću da rastužujem publiku, da čujemo i tu pesmu. Možda sam je ja doživjela na neki poseban način, možda i ne sadrži ona
baš tu poruku, ali ja sam je tako nekako spojila sam onu prvu i ovu i to je neki moj osjećaj da je na neki način pesnikinja dala neku svoju viziju nekog svog novog života u večnosti, u nečem neprolaznom i u nekoj trajnoj vrsti lepote. Da, ima tu puno istine. Naravno, svaka pesma može da se tumači na mnogo načina. Ja sad prepoznajem, kad slušam tebe da govoriš o pesmi Zeleno, koja je nastala doživljajem Tare. Mene je podstaklo na pisanje, na stavljanje te pesme na kraj ove knjige. Vrlo sam racionalno o tome razmišljala kako zaokružiti knjigu, jer u stvari proces, da se malo vratim na proces pisanja, on je relativno brz, on je relativno lak. Pravljenje knjige koja će imati svoju koncepciju, svoju kompoziciju, koja će imati svoju priču, u kojoj će pesme moći da se čitaju, iako nezavisne jedna od druge, kao priča koja ima svoj početak, svoj kraj, svoju poruku. To je već posao. Ja se time mnogo duže bavim nego pisanjem i stalo mi je da tu postignem neku vrstu savršenstva. Znači, zamisao je bila da počnem na vrhu Haleakale, na Mauiju, gde smo Zoran i ja bili na verovatno najlepšem putovanju svog života. To je neverovatno mesto, to je onako mesto o kome gotovo svi ljudi koje ja znam sanjaju da odu jednom na Havaje i stvarno vredi otići i videti taj neki drugačiji svet, mislim na prirodu. Priroda oduzima dah. Počinjem na vrhu Haleakale, gde smo stvarno imali skoro duhovno iskustvo kad smo se popeli iznad oblaka. Neopisiv je osjećaj, probala sam da ga stavim u pesmu kojom smo započeli ovo veče. A pošto sam se u toku pisanja ovih stihova posljednjih nekoliko godina već odlučila na povratak u Srbiju, morala sam da zaokružim povratkom u Srbiju, morala sam da završim knjigu našom domaćom, srpskom lepotom. Tara je definitivno jedno od tih mesta na kojima je meni ostalo srce. I to zelenilo Tarino koje umiruje i gde čovek isto tako može da se umiri, pa i upokoji sasvim mirno i da ni za čim ne žali. To je bila inspiracija za pesmu. Pročitaću je. Ona je poslednja tu, a ovo što je između, možda ćemo imati prilike još po neku, a nadam se da ćete i vi čitati sami, da će imati svoj doživljaj. Zeleno. Oboji me u zeleno, Bože. Ukrasi mi glavu listovima javora planinskog, namesto udova stavi mi grane jela i borova. Da prošetam po tepih livadi, da gladim mahovinu željnim dlanovima, na glavi da nosim turban od zlatnog ljiljana. U zelenome oboji, Gospodine, neka mi planinska haljina dobro stoji, kad glavu naslonim na klisure tarine. Kad legnem na svetlucave borove iglice i u kosu mirisni jeremičak zadenem, pa se kroz livade raspršim ko polen cvetni i ostanem tu sa pčelama na mednom pašnjaku. Hvala vam. Hvala Dušice na divnom kazivanju stihova i hvala Milice na izuzetnom uvodu u poetiku Dušice Ivanović. Nešto više o Zoranovom delu i vizualnom dojmu, ali i doprinosu zbirci radi koje smo se večeras ovde okupili, reći će nam još jedna Milica, ali ovaj put Milica Petrović. Akademska slikarka koja je diplomirala na katedri grafike Fakulteta primenjenih umetnosti u Beogradu, član URUS-a, autor 20 samostalnih i više od 150 grupnih izložbi u zemlji i inostranstvu, kao i čest učesnik u radu 30 likovnih kolonija. Radila je i kao grafički dizajner i kao ilustrator, radila je, uzgled budi rečeno, ilustracije za više dečjih serija TV Beograd, kao i ilustracije za špicu ekranizovanog baleta Sobareva metla, što je ujedno i prvi srpski nadrealistički balet. Predavala je teoriju forme i vizualno opažanje studentima, a značajno je napomenuti da je skoro deceniju radila kao voditelj u likovnoj radionici Pohvala ruci sa osobama ometenim u razvoju. Milice, izvolite. Hvala, Nina.
veče svima. Ja nisam navikla da govorim u mikrofon. I kad sam držala predavanja, držala sam jasno i glasno, tako da sam mislila da ću moći i bez mikrofona. Ovo je posebna prilika. Moram da kažem da sam bila vrlo iznenađena kad sam dobila poziv da napišem tekst za Zoranove fotografije i potpuno sam bila pa rekla šta ću ja sad tu. I onda sam zvala Dušicu da pitam prosto neku smernicu da mi da i onda mi je posle toga bilo jasno. Kad sam pregledala Zoranove fotografije, prvobitno sam napisala jedan tekst onako u dahu, a posle sam videla naravno da tu treba nešto i promeniti, izmeniti i nešto dodati, oduzeti i tako dalje i onda naravno svaka ta korekcija prvobitnog teksta donosi otežavajuće okolnosti zato što ga vi praktično pišete iz početka. I onda sam sama napisala taj tekst kako sam mislila i osjećala, ne čitajući Dušicinu poeziju u tom momentu. Međutim, kad sam završila tekst, onda sam krenula da čitam poeziju. I u stvari sam shvatila da se tekst potpuno podudario sa Dušicinom poezijom. Što je bilo ovako fantastično i od tome je bilo i celo moje zadovoljstvo kad sam napisala tekst, rekao, znači to je to. Evo sad ću da, nosi naslov Zapis. Čovek se rađa sa određenim darom. Tokom života se taj dar kod nekoga ovaploti, kod nekoga ostane zatočen, neotkriven, što zavisi od mnogo faktora. Ako kroz život hodamo pognute glave gledajući u beton, ono biće koje posjeduje i zrnce moći zapažanja će, uprkos problemima koji su mu pognuli glavu, i u tom asfaltu primetiti ili otkriti svojevrsnu šaru ili nekakav zapis. U početku beše Logos, i Logos beše u Boga, i Logos beše Bog, i Logos postade telo i nastani se među nama. Postojanje u Logosu podrazumeva osvešćenost, primanje svetlosti i otkrivanja, svesnu misao, samim tim, zapis, slovo, reč. Sve što je bilo, sve što jeste i što će biti. Tako, pomenuta šara, izuzeta iz banalnosti krpljenog asfalta, kreativno svešću zapažena, dobija svoj okvir kao monokromna patchwork kompozicija. Eto nam slike. Zahvaljujući brzom razvoju tehnologije na svim poljima, izoštrilo se naše zapažanje da iz mnoštva informacija odreagujemo na motiv koji je na izvestan način dodirnuo naša čula. Fotografija, čitaj crtež, beleži sadašnji trenutak koji istog momenta postaje prošlost. Beleži ono što je oku provokativno na pozitivan ili negativan način. Nekadašnji putnici su beležili crtežom svoja zapažanja gradova, predela ili bitaka kroz koje su prolazili, bili aktivni učesnici ili imali ulogu svedoka, beležnika, dokumentariste. Srećom, žar za dokumentovanjem nije napustio ljudsku vrstu. Svi volimo da zabeležimo važne momente u našim životima i to ostaje kao lična uspomena. Škljoc, selfie. Fotografije Zorana Vujanovića su nastajale tokom mnogobrojnih putovanja. Posmatrajući ih, sastavljamo mozaik njegovih interesovanja i doživljenih emocija. Putovati ne znači samo premeštati se s mesta na mesto za što većim brojem osvojenih trofeja na geografskoj karti, nego proboraviti na nekom mestu da bi to mesto utisnulo svoj pečat onako kako duša nalaže. Fotografije su njegov način izražavanja. Izvežbano putnikovo oko je svesno šta treba zabeležiti, a da se izbegne frivolno značenje slike. Zoran ne beži od dokumentarne fotografije, poznaje razliku između umetničkog i dokumentarnog viđenja stvari. Osjećaj za hvatanje trenutka, atmosfere, nije puko škjocanje fotoaparatom. Odabrani motiv i ugao posmatranja emocionalno pokreću urođenu darovitnost autora da zabeleži viđenje. Tačka, linija, površina. Svaki fotografisani motiv sadrži osnovne elemente slikarske kompozicije. Zoranove fotografije su snimane u različitim krajevima sveta i u njima se čita očaranost ovom našom planetu, pa da stavimo znak jednakosti, očaranost ili začuđenost pred životom per se.
prirodom pre svega. Odabrani motiv nas opominje da samo kratkotrajno koristimo dat nam prostor, mnogo mudriji od ljudske rase, da je sve povezano, i prošlost, i sadašnjost, i budućnost. Da pred prirodom treba da stanemo mirno, sa strahopoštovanjem i uzbuđenjem pred savršenom lepotom za koju nam nedostaju reči, samo emocija. U prirodi su sadržani i slika, i reč, i muzika, neraskidivo. Ljudsko biće je od vajkada komuniciralo znakom, rečju i crtežom. Glas je istovremeno i muzika. A u pisanoj reči ili poeziji, koja čak i ne sadrži klasičnu rimu, svaki stih je svojevrsna muzika, pa i slika. Muzika bića koja ispisuje emocionalne doživljaje. Eho doživljenog, eho zapaženog, pretočeno u reč darovitog poete. Šta nagoni dva bića da dok gledaju jedan motiv odaberu različit trenutak beleženja? Rekli bismo senzibilitet, pojačana čulna osetljivost. I Eros, primordijalni bog stvaranja i života, sin Afrodite i Aresa, bog ljubavi, strasti i seksualne požute, gonič života. Kad obratimo pažnju na motive Zoranovih fotografijama, vidjet ćemo da je dotični bog neminovno umešao svoje prste. Nesvesno, fotografisani motivi sadrže tu pokretačku životnu energiju koja u sinergiji sa dušicinim, lirskim doživljajima tog istog sveta daju upečatljiv utisak. Kao da je baš sve tako trebalo da se desi. Hvala tom grčkom Erosu koji nas nagoni na život, stvaranje i strast. Zorane, da li sam ovim što sam napisala, da li je to tebe negde podstaklo da razmišljaš, da li si baš to tako kako sam ja opisala i ti imao sličan doživljaj? Prvo da se zahvalim na divnim rečima i divnom ovom što ste napisali i rekli. Pa da, mogu tako da kažem. Dušica i ja u našim zajedničkim putovanjima idemo paralelno, s tim što ja imam fotoaparat koji ima objektiv, pa je on malo ispred nas. I onda ja njoj kažem stani, pa se ja okrenem da nju slikam. To je recimo ovo na vrhu Havaja. To je taj Eros. Ona je ovde, moja muza i boginja. Similice u pravu, mi smo komplementarni, suplementarni, mi smo dva bića koje žive zajedno i odvojeno u isto vreme. I ceo taj naš doživljaj je prvo pojedinačni, zato što ja prvo vidim nešto, slikam, pa se onda vratim, pa onda mi dušica šapne, jesi vidio s leve strane, onda ja uradim još i levi ugol ili desne, a kad dođemo kući, onda ona pretoči to u svoje reči, u poeziju, u priču i, nažalost, ja nisam na nivou da sad ja budem tu, da ja doradim levu ili desnu. Ali to nije važno. U svakom slučaju, da, mi smo zajedno prošli ovo, svako je video svojim očima i svako je gledao ono što najviše voli. A onda je iz toga izvukao ono što smo se najviše svidjeli. Evo još jedno pitanje. Pošto se meni dešavalo, putujući po svetu, da ostanem ponekad potpuno zatečena i bez teksta pred tom savršenom lepotom. Iako sam imala i fotoaparat i sve, nekako sam uvek želela da to ostane u meni, jer to nisam mogla da zabeležim fotoaparatom. Da li si imao takve trenutke? Da, potpuno se slažem. Nije sve moguće uslikati i nema svaka fotografija, ona nekad obriše deo emocije. Znači, ta emocija, nešto čovjek vidi, zapanji se i jednostavno to ne može da se pretoči u sliku. Možda u sliku može na neki drugi način, ali fotografiju kao tehnički element nema. Ne su više tehničke. Da. A za ovu sliku, fotografiju, da se vratim, tu je taj
moment gde nema fotografije, gde smo nas dvoje na skoro 2900 metara iznad mora, izašli iznad oblaka i oboje smo zanemali, zaplakali se i nismo verovali gde smo i šta nam se dešava. U tom trenutku nema slikanja, njena memorija može da sačuva taj doživljaj. Onda sam ja zamolila, idi sad nazad, onda je rekla, ali iza je litica, gdje je već, dobro, stani, da se vrati ka meni, budi deo meni. Eto, tako da... Hvala Zorane, hvala Milice. Zoran nam se već kao sasvim ravnopravni deo ovog fantastičnog dua koji čini ovu izuzetnu zajednicu obratio, ali red bi bio da i o njemu čujemo nešto više sa aspekta nekih biografskih podataka. Dakle, Zoran, čije fotografije krase ne samo korice, već i unutrašnjost ove, ali i drugih zbirki poezije, i to ne samo Dušici. Fotografijom je počeo da se bavi još u gimnazijskim danima, a nakon duže pauze je to nastavio i u Kanadi, sarađujući u srpsko-kanadskom časopisu San. Po povratku u Srbiju 2021. godine školovao se i usavršavao u oblasti digitalne fotografije. Kao član kluba Fabrike fotografa iz Beograda izlagao je u Beogradu, Puli, Vršcu i Temišvaru. U Kruševcu, Beogradu i Novom Sadu je 22. godine izlagao zajedno sa dvojicom srpskih fotografa iz Toronta, a njegov je rad bio zastupljen i na izložbi Srpski umetnici postavljena i tokom juna 2023. godine u Galeriji M u Biškeku, Kirgiziji. Zorane, da li biste nam još nešto rekli o samom procesu nastajanja svih ovih fotografija koje čine oko sveta i nadopunjuju ga na izuzetan način, ili da li biste izdvojili pored ovog već izrečenog još neki moment koji je ostao izrazito upečatljiv? Pa, fotografija je kompleksna i tu čovjek može puno da radi ili puno da ne radi. Mislim, ima puno stvari koje se dešavaju. Ja pokušavam da uhvatim korak sa savremenim trendovima u smislu tehnologije, u smislu onoga što ljudi vole da se fotografiše vidi. Trenutno imamo problem tehnološki, ne problem, ali je fakt da svi imaju telefon u džepu i svaki telefon ima divnu kameru i svi nešto škracaju. I sad je problem iz te mase šta je dobro, šta nije dobro, šta s tim da se uradi ili ne uradi. Pošto ja koristim klasičan fotoaparat, elektronski do duše, ali sa objektivima, a moj pristup je drugačiji, ja to malo posle pogledam, a s tehničke strane ne obrađujem, ali napravim selekciju, tako da u tom nekom odabiru, kada se vratimo s nekog putovanja, Dušica i ja, onda ja napravim odabir porodičnih fotografija, odabir nekih razglednica, kako ih mi zovemo, odabir onih koje bi bile nešto treće, da ih, to nazovemo, umetničke. I kada prođe ta prva selekcija koju ja napravim zbog tehničkih zahteva, onda Dušica i ja sednemo zajedno, a onda, ovo bi moglo, ovo je lepo, ovo nije lepo, da napravimo neki presek i onda od tog nekog broja fotografija koje sam ja odabrao, mi napravimo možda 20% ili 30% i to doživljavamo kao moje umetničke fotografije, sam ih ja napravio, ali i ona recenzent i kritičar prvi i tako dalje, saradnik u tom procesu. Ako ne zamerite, ja bih se ovde ubacila, jer pitanje je bilo i oko selekcije fotografija za ovu knjigu. Znači, ja sam imala pesmu, ja imam pesmu na osnovu pregledanja naših fotografija sa nekog putovanja, recimo. I Zoranovih fotografija je mnogo, ja odaberem nekoliko i onda moramo da sednemo zajedno i da ga pitam koja od ovih ima po tebi najveću umetničku vrednost. Jer nama je bilo stalo da ova knjiga ima samo umetničke fotografije, nikako ne razglednice, ne ono već viđeno, ne ono što ćete naći kad na Google ukucate tu destinaciju i kliknete na slike i dobijete gomilu slika koje su sve u stvari jako lepe, jasne i informativne. Nije stvar u tome da bude informativna fotografija, nego je stvar bila u tome da se ona složi sa senzibilitetom mojih stihova.
Znači, tu je ta sinergija naša radila odlično i tu je veoma, veoma važno što Zoran nije sujetan čovek i što je praktičan, tako da smo mi vrlo praktično birali fotografije od tih divnih, adekvatnih, odgovarajućih, birali smo onu koja zaista najviše odgovara i koja će na kraju krajeva i u štampi da izgleda najbolje. Hvala vam oboma. Na posledku, kako i dolikuje, jer kažu najbolje se čuva za kraj, imat ćemo priliku da ponovo čujemo autorku lirskog putopisa Oko sveta. Iako smo imali tu sreću i na opšte zadovoljstvo da njeno obraćanje čujemo kao i divne stihove već više puta u toku ove večeri. Dušica čak i biografijom neumorno dokazuje kako je svetska, ali neusporno naša. U Beogradu je radila kao lektor, novinar i profesor srpskog jezika. U Bratislavi je 4 godine provela radeći kao prevodilac sa slovačkog. U Kanadi se od 1998. do 2021. bavila nastavnim radom u školi srpskog jezika, bila je član redakcije i lektor časopisa za književnost i kulturu Ljudi govore, novinar u časopisu San i saradnik nedeljnika Novine Toronto, kao i lektor za srpski jezik, organizator, autor i voditelj raznovrsnih književnih događaja u srpskoj zajednici u Torontu. Penzionerske dane provodi uživajući u životu koji je odlučila da nastavi u Pančevu. Objavljuje poeziju i prozu, sarađuje i dalje sa časopisom San, piše književne recenzije, prikaze. Član je Udruženja književnika Srbije, Srpsko-kanadskog udruženja pisaca Desanka Maksimović, Matice Srpske, Instituta za dečiju književnost u Beogradu i Međunarodne akademije etike, ustanovljene pri vladi Indije. Dušica Ivanović je već godinama prijatelj i donator udruženja porodice i samohranih roditelja dece sa invaliditetom Plava školjka, a od 2022. godine i prvi ambasador fondacije Kuća Nada. Ovo pominjem, Kuća Nade, pominjem ovo jer znam koliko vam znači. Njene su pesme zastupljene u raznovrsnim antologijama, zbornicima i izborima poezije. Do sada je objavila 14 knjiga, među kojima je 8 knjiga poezije, jedna knjiga kratke proze, 2 romana, izabrana proza i poezija na srpskom i engleskom, a njena poezija je prevođena na engleski, bugarski, italijanski, turski i hebrejski jezik, pri čemu je u pripremi i prevod izbora iz poezije na španski. Sve večeras čuveno direktno ukazuje na činjenicu da je Dušica hodila diljem sveta, opevajući ga direktno u nastojanju da većima perom nego stopama ostavi traga, što je sudeći po biografskim činjenicama, ali i po vašem večerašnjem odzivu i tekako pošlo za rukom. Ipak sasvim nepretenciozno Dušica voli da naglasi kako je lirski putopis Oko sveta zapravo plod Zoranove i njene zajedničke ljubavi prema putovanjima i potrebe da beleže svoje utiske i osjećanja. No, više o ovom književnom poduhvatu i o tome kako svet pogledom upiti tako da breme savremenog trenutka ne naruši osmeh koji autorka upečatljivo i čini se uporno ne skida s lica i kako globalni utisak sažima u ovu poetsku sliku, reći će nam sama autorka. Ne dajte da vas osmeh zavara. Da, ja se osmekujem i u ovoj knjizi se osmekujem, ali ova knjiga je možda, pa prva je u stvari u kojoj ja imam dosta veliki broj angažovanih pesama. Sećam se pre sigurno više od 10 godina sa gospođom Katarinom Kostić, našom poetesom koja živi u Torontu i koja je bila moj mentor kod prve 2 knjige, koja mi je pomogla da one ugledaju svet. Kad sam pričala sa njom i ona mi je rekla, ovo je sad u redu, to je dobro, a sad moraš da pišeš angažovanu poeziju, jer svaki pesnik ima svoje mesto u svetu i on ima svoju ulogu i tako, vrlo strogo. Ja kažem, nema šanse da ja ikada napišem angažovanu pesmu, međutim to se desilo. Valjda to dođe malo i sa iskustvom i sa godinama i prođu one lirske godine i one nebeske, moje nebeske putovanja, prve 3 zbirke pesama su bile sve u zvezdama i na nebesima. I menja se čovek, ja sve manje pišem i ljubavnu poeziju zato što sam srećno zaljubljena, odnosno volim i voljena sam, nisam više u potrazi za ljubavlju. O ljubavi se najviše piše dok se za njom traga, to je moj utisak. Tako da bih voljela da pročitam možda jednu pesmu baš koja je, kratka je, angažovana je na interesantan način. Čini mi se, Zoran i ja smo putovali kolima od Toronta prema
Floridi, išli smo do najjužnije tačke, do Key Westa, kolima, i prošli smo kroz Apalači planine, koje izgledaju neverovatno lepo, te boje sivo-plave, ti divni prelivi, divna, netaknuta priroda, stvarno sve izgleda idilično. I onda ja imam nešto što nisam večeras spomenula, osobinu da se ili pripremim za put ili da na samom putu da saznam nešto o mestu na koje idem, ili ako se nisam dovoljno pripremila, čim stignem kući krenem da vrtim ili Google ili da listam po knjigama i enciklopedijama. I tako se desilo da sam posle prolaska kroz taj planinski lanac Apalači u Sjedinjenim Američkim Državama, koji me je zadivio, pročitala kakva je sudbina njihovog originalnog naroda, njihovih domorodaca, i tako je nastala pesma Zemlja bez potomaka. Čarobno jezero krije se u planinama gde ljudska noga nije kročila. Na pojilu jedni uz druge stoje kojoti, jeleni i crni medvedi. Plavi vrhovi se ogledaju u plavoj vodi nad kojom plutaju magle i dimovi. Venac sivih i modrih oblaka plete nam nebo apalačko nad glavama. Pepeo svete vatre praotaca vetar podiže i raznosi po mrkim golim granama. Jesen je na zemlji bez potomaka. Puteve zadimljenih planina brazdaju džipovi koji nose ime Čirokija. I voljela bih da pročitam još neko ako imamo vremena. Imamo, jer ipak je ovo pesničko večer. Zoran je odveo moju prvu pustinju. Ja sam zaljubljena u vulkane i u pustinje. To su mi najegzotičnija mesta na svetu. I tako smo mi bili na istočnoj obali, na zapadnoj obali američkoj, tako u Kaliforniji, i malo smo ušli u zaleđinu i prošli smo kroz pustinju koja se zove Anza Borrego. Pa sam pesmu posvetila Zoranu, naravno. Bila je to moja prva pustinja, ako ne računam one koje su u meni ostale posle nesrećnih ljubavi. Držao me za ruku dok sam ushićeno uzvikivala pustinja, pustinja! Već tada sam znala da je on moja srećna ljubav. Okretala sam se oko svoje ose toliko brzo da mi se u glavi vrtelo kaleidoskop čudesan sa roze i bordo prelivima, a nebo je bilo plavo i odlično se slagalo sa prugastom pustinskom aljinom. Posmatrači zvezda i lovci na komete već su polako izlazili iz kuća na točkovima i spremali se za sačekivanje noći. Možemo li i mi da ostanemo, pitala sam naivno, da skupljamo žuto nebesko ordenje? Bosih nogu i u kratkim rukavima drhtala sam na vetru, očajna što odlazim iz svoje prve pustinje. Modro nebo se nad nama zatvaralo, mrak je osvajao i nije bilo zvezda. 2 sata do San Diega, rekao je, i ja sam pomislila kako mu neću oprostiti što smo lov na komete zamenili udobnim krevetom u hotelskoj sobi. Te noći i još mnogo noći posle tog dana Anza Borrego me je u snu pohodila. U ovoj turi da bude treća sreća, što narod voli da kaže, da čujemo još jednu pesmu. Evo, još jednu. Ova je interesantna, Ponte Rosso. Znači, ja sam rođena 1960. godine i cela moja generacija se oblačila, makar su farmerke kupovali na Ponte Rosso. Ja sam na Ponte Rosso otišla prvi put pre 2 godine, pre 1,5 godina. Prvi put sam bila tamo i tako je nastala ova pesma. U Trstu, naravno, u Italiji. U 10 sati pevaju zvona sa crkve Svetog Spiridona, haljine ispod kolena, poneki koketni šeširić, 3 poljupca u obraz, visoke štikle ostavljaju trag pored velikog kanala. Počinje sveta liturgija u gradu koji nas pamti po farmerkama sakrivenim pod suknjetinama, po vonju oznojenih tela, po otpacima koji ostaju na Crvenom mostu posle švercerskih pohoda sa slobodnog istoka na zapad. U podne ponovo zvona sa Svetog Spiridona, puni se trg ljudima koji ne pamte godine kada je gvozdena zavesa visila među narodima. A Trst je bio naš, makar i samo na tezgama prepunim jeftinih krpica. Društvo nedostojno jednog Jamesa Joycea,
On se pojavio nešto kasnije na mostu sa koga je odavno spala crvena boja. A zvona još uvek melodično udaraju plavo nebo nad Trstom, nebeska liturgija za moje uši. Prvi put prelazi most Ponteroso. Ima 62 godine. Draga Dušice, najlepše vam hvala. Poštovana publiko, iskoristila bih ovu priliku da vas pozovem da se otisnete i sami na putovanje oko sveta. Imali ste prilike da čujete da će to biti krajnje uzbudljivo putovanje i da budete vučeni blagorodnim strujama dubokih književnih voda, a na put ispraćeni toplim i podsticajnim rečima učesnika večerašnje promocije, poštovalaca lika i dela naše bistroke i svetom pozitivno nadahnute Dušice Ivanović. Večeras lirski putopis Oko sveta možete kupiti ovde u sali po sniženoj ceni, a svako kupljeno izdanje potpisat će autorka lično, što složit ćete se i nema cenu. Upriličen je i omanji koktel, te vas sveselno pozivamo da uz druženje i dalji razgovor, eventualno neko pitanje i poneko piće, ovo večer privedemo u kraj. Do novog i nadam se skorog susreta, srdačno vas pozdravljamo, prijatno večer.